Idite brže! Brže! Ne prilazi! Brže, Barti, brže! Skoči! Skoči, Barti! Crkva! Tamo ćemo biti sigurni, nadam se! Hvala nebesima! Spaseni smo! I užasni učitelj Ichabod Crane nikada više nije viđen. I tako se završava klasična priča Irvina Washingtona, Legenda o uspavanoj dolini. Savršena priča u dan pred noć Vesnica, zar ne, deco? I baš imamo sreće. Naš novi muzej uspavane doline posjeduje originalan Irvinov rukopis iz 819. godine. Savršeno očuvan. Prilično cool. Da! Irvin se naslušao jezivih lokalnih legendi pre nego što je napisao ovu pripovetku. Mislio sam na vitrinu, Kate. Hermetički je zatvorena i održava stalnu temperaturu. Prilično nisku. Ono što je cool je da je legenda o uspavanoj dolini nije samo priča. Kažu da je delom istina. I da govori o ljudima koji su stvarno tada živeli. Zanimljiva teorija, Kate. Hvala, gospođo Wenworth. Mnogo čitam. Dakle, koliko znamo, možda si ti Nick Crane, potomak Ichaboda Crane-a. Opet neka Katina teorija. Ali potpuno bez veze. Nisam ja strašljivko kao stari Ichabod. Dokazao sam tvoju teoriju, Nichabod Crane. Nisam u srodstvu sa Nichabodom, odnosno Ichabodom Craneom. Zašto se onda lako uplašiš? Možda možeš da nas uplašiš sutra u školi, učešćem na takmičenju za najstrašniju bundevu. Na posao, deco, i na sablasnom konju još treba raditi. Nik i ja ćemo se baciti na posao. Biće ovo najjezivije mesto u gradu. Posle starog zamka Van Tasselovih. Ćao. Nathan Krank, otišli su. Da, Leo. Ovo je prilično cool. Jeste, mada sam zbog njega morao da rasturim daljinski upravljač od makete svemirske stanice Mir. Ako ti je pauk jeziv, čekaj da sastavim ovog zombi duha. Šteta što stvaranje čudovišta nema prateću muziku. Na sve si mislio.
Lepo. Kao da je ispuzalo iz nekog groba. Da, zeleni žele iz kafea izgleda kao s onog sveta. Naročito kad se razmaže po kosturu iz kabineta za biologiju. Ukleta kuća će postati veliki uspeh. Samo smo jedno zaboravili. Još treba da izrezbarimo jezivu bundevu za takmičenje. Imamo vremena da kupimo jednu oveću, pošto operemo ovaj žele. Rain, došao sam po tebe. Ne! Nik, šta ti je? Izgledaš kao da si video duha. Još gore vidi! To je duh i to pravi. Stvarno razočaravajuće. Mnogo je smešno, Taker. Da si videla Nikovo lice. Nik, to je Taker. Pravio se vickast. I jesam vickast. Nik, Znao sam ja, mada su naočare dobar štos. Znao si, kako da ne. Još nisam video da se neko toliko uplašio. što sada? O ne! Bila si u pravu, Kate. Ukleta kuća će izmamiti silne vriske. Rukopis! Otišao je! Izgleda da nije zadovoljan kako smo počistili Grank. Da, sve smo temeljno počistili, Leo. Umem li da isplaniram brilijantnu pljačku ili ne? Prazan je. Ostali smo bez benzina! Zar ti juče nisam rekao da napuniš rezervoar? Zaboravio sam. Stanite, obojica! Da se nis zaboravio da trčiš! Stanite! Lopovi! Vratite se ovamo! Nadam se da u školi nisi pomislila da sam se stvarno uplašio, jer nisam. Ne brini, Taker je takav blesan. Baš. Ovdje ćemo naći bundevu. Umjesto da se udobno vozim, ja trčim maraton uspavane doline. Gledaj gde ideš, Grank. Ovaj rukopis je star skoro 200 godina, a nama će mnogo doneti. Izvini, Leo, ali onaj čuvar je brži nego što izgleda. Stoj! Stani!
Ej, obojica! Ja sam pametniji nego što izgledam. Samo negdje da sakrijemo plen. Savršeno. Vratit ćemo se po njega. Kad umaknemo čuvaru, pomozi mi da prekrijem bundevu. Niko neće ukrasti rukopis meni ispred nosa. Sve su male. Ovo je treća tezga koju obilazimo. Znam, ali nama treba džinovska bundeva. Najveće su divlje bundeve. Da odemo do poljane u šumi na kojoj rastu, a? U šumu? Izgleda da će kiša. Odnosno, ti si stručnjak, povedi. Zašto hodamo unatraške, Leo? Ako baš moraš da znaš da onaj čuvar ne ukapira da smo se vratili. Bistro, a? Zato sam ja mozak našeg tima. A ti si snagator. Ajde. Sada ćemo da pokupimo naš plen i... Čuvar! Bingo! Ovde je mnogo bolji izbor. Wow, bila si u pravu. Ovde su najbolje bundeve. Odabrat ću najveću. Ej, to nije Ćuti, morat ćemo da sačekamo da odu. Ćuti. Ne. Tebi je to bundeva? Dobro. A ova? Molim te. Dobro. Ovako ćemo, ja ću da sednem, a ti traži savršenu bundevu. Jao! Mislim da sam je našao. Da znaš, ovo je bundeva, bravo! Nije to ništa. Izgleda će stvarno kiša. Neće, vala ta deca odneti našu bundevu. Ajde, ugrabit ćemo je. Tražimo bundevu. Ej, zar vi niste čuvari iz muzeja? Da, uskoro ću biti bivši čuvar. 2 lopova prerušena u perače prozora ukala su rukopis uspavane doline. Još su i prozore traljavo oprali. To je užasno. Pričaj mi o tome. Dobit ću otkaz jer je muzej opljačkan meni ispred nosa. Može li mi nešto da učinimo? Ne, pustite profesionalcu to da uradi. Tako je, prepusti to profesionalcu, Kate. Šteta što nismo mogli da pomognemo sirotom čuvaru. A uhvatit će ih on. Hoćeš ti da je izrezbariš ili ću ja? Dobro je da sam vas uhvatila. Ova ukleta kuća izgleda veoma upečatljivo. Još ništa niste videli. Zaista upečatljivo. Veoma inventivno. Jedva čekam da vidim reakciju ostalih iz odeljenja. Natakera je ostavila utisak. Mogu misliti. Srećno s bundevom, nemojte dugo da ostanete. Nemojte dugo da ostanete. Nećemo da počnemo. Super, ja ću izrezbariti lice. Jesi ti ovo uradio? Ja? Ne, nikako. Možda je Taker ponovo hteo da me uplaši, što nije uspeo. Meni izgleda jezivo. Ajde da stavimo pored prozora.
lopova? Ne znam. Izgleda nekako strašnije. E pa, ja nameravam da je vratim. Zajedno sa rukopisom. Hajde! Znao sam. Tako ćemo ući. Ući ćemo, uplašiti klince i zgrabiti bundevu. Ja sam Bil Mese glupi. Baš sam se uplašio. Ti si jeziv. Daj da te dovedem u red. Leo, mrak je. Dobro, šta misliš, zašto si je u mraku? Ne znam. Od fosfora sa njive. Možda bi trebalo da je isečemo. A možda i ne. Jesi li vidjela? Nisam mogla da ne vidim. Slikaću. Oprezno, Kate! Nemojte me povrediti, molim vas. Smiri se. Ektoplazma se ne vidi na snimku. Što znači da je pravi duh. Naravno da sam duh, momče. Noć veštica je, jel? Kada duhovi izlaze da lutaju. Ali nisam video onako užasnog duha. Da, užasan je, ali ne smijem da se zadržavam. Ne smijem da budem ovde kada obezglavljeni jahač se vrati po svoju glavu. Tada će biti stvarno gadno za žive. Možda si etoplazma, ali ovo je obična bundeva. Grešiš, to je ukleta bundeva. Sigurno ko što sam ja, Nathaniel Wiley. Irving Washington pominje tu bitku u svojoj priči o obezglavljenom jahaču. Šta zna jedan pisac? Ja ću vam ispričati pravu priču o tom jahaču. Bio je beskrupulozni najamni vojnik koji je načinio pakt sa silama tame i postao nepobediv. Srećom, i neki od vođe revolucije bili su vešti u čarolijama. Najamnik je poražen i obezglavljen. A njegova glava je čarolijom pretvorena u bundevu. I tako je ostao vekovima. To je kraj priče. Nije. Danas je godišnjica njegove smrti i on traži svoju glavu. Ako se glava stavi na ramena obezglavljenog jahača, kad otkuca ponoćna noć veštica, zli najemnik će oživjeti i biti nepobediv. Znala sam da je Irvinova priča zasnovana na činjenicama. Milo mi je da je tebi milo, ali ovo zvuči prilično gadno. I jeste gadno, dečače, ali najemnik ima samo jednu šansu. Ako stavi tu bundevu na svoja ramena tačno u ponoć, ni sekund kasnije, bundeva će se pretvoriti u njegovu glavu. I zlo biće ponovo će hoditi zemljom. To nikako nije dobro. Ej, gledajte to s lepše strane. Samo treba do ponoći da čuvamo bundevu od obezglavljenog jahača. Mi? Sad, ne znam. Nešto si mi poznat, dečače. Podsjećaš me na učitelja i Čaboda Krejna. Da, nervozno, strašljivo, uznemireno stvorenje. Da mu nisi u rodu? Ne! Dobro, sprečit ćemo da bundeva padne šakatom jahaču. Vrata škole su zaključane iznutra. Bićemo bezbedni do... Ne! Zar niste rekli da je samo jedan obezglavljeni jahač? Moramo odavde.
Fuj! Ovde si ti jedini zombi! Ovo čudo je lažno! Dakle, odakle sad dva obezglavljena jahača? Izgleda da ste u većoj nevolji nego što sam mislio. Vi ćete nam pomoći da ga zaustavimo, zar ne? Sad... Junak bitke velikih nizija, uplašio si se. Naravno da ću vam pomoći, pa šta mogu da izgubim? Već sam mrtav. Prestani da ječiš i saberi se. Klinci su nas prevarili i utekli sa našom bundevom. Neka je zadrže, to je samo bundeva. Unutra je rukopis, glupane! Da, pa što ne kažeš? Neće mi dugo bešati. Lakše nam je bilo da jurimo ulicom, Kate. Ali ćemo u šumi lakše umaći obezglavljenom jahaču. Ako mi ne završimo obezglavljeni... Sve je ovo najamnikovo maslo. Hoće da vas zadrži dok ne stigne po svoju glavu. Da, ali prvo mora da nas uhvati. Ej! Dobro, možda šuma nije pravo mesto, ali moramo negdje da se krijemo sa buntevom do ponoći. Imaš neku ideju? Da, u starom Van Tasselovom zamku ima onoliko skrovišta. Ne znam. Zamak je jeziv i u po bela dana. Valjda se ne bojiš? Ja, taman posla, nikad. Ja samo mislim na sirotog Natanijela. Ajdemo odavde! Pazi da ne izgubimo trag. Ej, pazi malo šta radiš ti. Ništa nisam uradio. Ajde, zaboravi, samo me prati. Ej, rekao sam ti da me pratiš, ja sam vođa ove družine. Možda je drveće dosad prestalo da se kreće. Ne budi smešan. Krićemo se ovdje još nekoliko sati dok sve ne prođe. Da, toga se bojim. Ovo je Van Tasselov zamak. U moje vreme bio je raskošan. Stari Baltus Van Tassel silno se ponosio svojim vanrednim predmetima i retkostima. Nažalost, njegovi potomci su sve izgubili u krahu berze 1929. godine. Kate je stručnjak za istoriju Uspavane doline. Šteta što nisam stručnjak za brave Uspavane doline. Ova vrata su zapela. Šteta. Morat ćemo da nađemo drugo mesto da se sakrijemo od obezglavljenog jahača. Nik, prestani da drhtiš. To je samo vetar. Ne drhtim, samo je Natanijel mnogo težak. Težak? Ja nemam telo, dečače, ja sam duh, vidiš?
Pazi! Čuvaj se! Jednom sam mačem odbio zrno iz muskete, što dokazuje ovo udubljenje. Majoneta? Pa ne mari momče! Pobjeda je naša! Izborio sam se sa Šišmišem kao u bici belih nizija. Neprijatelj je uništen, mesto je napušteno. Idemo! Da, mesto je napušteno. Dok je Van Tassel bio živ, zamak je bio ispunjen veselim svetom. Sada nađemo dobro skrovište. Je li neko rekao napušteno? Odavno nismo imali goste. Mi nikad nismo imali goste. Noćas mi, duhovi, možemo da se šepurimo, srećni smo da se pojavimo. Nadamo se da smo te prepali, jer ovdje smo da vas zaplašimo. Probudite se, duhovi lenjivci, i pokrenite se. Mi duhovi imamo goste, zato molim vas, živnite malo. Ponekad naši gosti prežive. Probudite se, lenjivci, naš zadatak je jasan. Jer mi, duhovi, imamo goste, zato molimo vas, živnite. Ne padajte u nesvest, teško ćete opet povratiti svest. Ušli ste jer vam se unutra dopalo. Samo da vam ostane noge, ne smrve stopala. Duhovi će vas dirnuti. Duhovi će vas dirnuti svojom jezivom melodijom. Savršena noć za ples, tako neprirodna. Nešto, kao krana, pomesto pala sada. Mi duhovi imamo goste, zato molim vas, živite malo. Držimo naše goste u stalnom strahu. Mi duhovi imamo goste, Zato molim vas, malo življe. Dok sam bio živ, nisam plešao tako divlje. Raspevani duhovi, šta je sledeće? Varaš! Ne varam, nemaš ništa u rukavu. Jeste li vidjeli? Sad, Da, Zašto stajete na njegovu stranu? Zato što svako ko ima oči vidi da varaš. Ne varam. Varaš! moramo da idemo. Tu ste! Mislio sam da se neće otresti onog pauka. Je li on vaš prijatelj? Ništa se strašno nije desilo. igrajte novu partiju. Ne posle 300 godina. Šta radiš sa tom kartom? Ti varaš! Varam? Ja nisam ni igrao. Ja kažem da je varao. I ja kažem! Moram da idem. Nitko za njima! Dobar pokušaj Nika Bode, ali ja sam prvi izveo trik sa obezglavljenim jahačem plagijatoru. E pa nisam se uplašio i ne mrdam.
Au. Šuš! Mora da je ovo drveće učilo borilačke vještine. Evo, tamo su. Pazi, to su oni. Idemo. Ovo nije dobro, Kate. Treba da čuvamo bundevu od obezglavljenog jahača i od... Znam, od naših jezivih domaćina i gomile duhova. O, ne opet olovne noge. Ovuda. Nismo morali da pravimo ukletu kuću u školi. Mogli smo da dovedemo razred ovom. Rizikujmo i izađemo napolje. Idete tako brzo. O, nevaspitanje ne dolazi u obzir. Pa nismo ni počeli da vas plašimo. Nasprat. Nećemo izdržati do ponoći. Rej, jesi li dobro? Odličan kostim, ali teško da vidiš da jašeš, dete. Poranio si, ali zaslužuješ slatkiš zbog kostima. Čekaj da vidim. Čekaj da vidim. Evo, imam pepermint bombone. Evo, poklade. Pa dobro. Evo ti još. Da nisi vidio dvojicu perača prozora kako beže kroz šumu? Ako ih vidiš, reci im da je ovaj čuvar za petama i da će ih uhvatiti. Moramo da pronađemo skrovište odmah. Vidim jedno. Baš vam hvala, Natanijele. Žao mi je. Natanijele, mogli biste da nam pomognete? I on sebe naziva herojem revolucije. Nema potrebe da se vređate, deco. Ej! Natanijelo, uspeli ste. Jesam li? Odnosno, naravno. Znala sam. Bundeva! Gde je Bundeva? Izgleda da pokušava da pobegne. I dobro joj ide. To ona deca hoće da nas uplaše. Ali mi ćemo njih uplašiti kao nikad u životu. Da, onda ćemo uzeti bundevu i naš rukopis i bit ćemo bogati. Ej, ja bih sakrio tu bundevu, jer ona zapravo je glava obezglavljenog jahača. Zverka je poplašila onog finog, mada nervoznog učitelja i čaboda Krejna i ostavila našu Kristinu da se uda za onu bitangu. Smiri se, draga. Misli na svoj pritisak. Može da te ubije. Hoću da ova stvar leti napolje s mesta. Hvala, sad ću otići. Ne! Kate! Ne smijem da gledam.
verujem da će biti gadno. Ja! Imam je! Ajde! Leo, šta ćeš tamo? Bundeva? Uhvatio sam, imam bundevu. Iako sam zaboravio da sipam gorivo, zaslužujem debelu povišicu. Dobro, zaboravi na povišicu. Čoveče, koliko ovdje ima obezglavljenih jagača. Ja sam izbrao trojicu. Ne mogu svi biti pravi. Mislim da je pravi onaj sa zombi konjem. Da, definitivno je onaj sa zombi konjem. Dobro, znači ostaje jedan obezglavljeni duh. Obezglavljeni jagač! Dobro, evo, šefe. Ne! Ne, budalo! Šta radiš to? Ne, ja sam ovde! A ko je onda ovo? I odakle mu konj? Još možemo da ga zaustavimo. Nije još ponoć. O ne! Bolje ja da idem jer od straha ne mogu da se pomerim. Bar jednom ja ostajem. Imam je! Nik, brzo baci je! O-o! Ja! Glavu gore! Valjda ode glava. Odlazi! Odlazi kroz soba! Uhvati moj krank! O! Mislili ste da ćete umaći? Gotovi ste, perači? Sad predajte rukopis! Ajde! Brže, Kate, brže! Kate! Pusti ga! O! Nik! Pusti me! Kate! Hoće svoju glavu! Hoće svoju glavu! Vekovima čeka na nju! Ne daj mu, Nik, ne daj mu! Pusti je, bezglava nakazo! Nik, ne! Ponoć je! Gotovo je! Jeste za njega! Da, za njega.
Možda je ponoć na satu na kuli, ali moj sat je sinhronizovan i nikad ne greši. Minut je iza ponoći. O, Nik! Pametan si, momče. Znam ja. Bravo, svaka čast. Savršen kraj, savršeno užasavajuće zabave. Da, uništili smo gadnog zlikovca zahvaljujući mom vernomaču. Draga, ovo će biti vesela proslava noći veštica u zamku Van Tassel, kako nisi videla od kad si bila živa. Aha, izgledaju veoma srećni za duhove. Da, obezglavljeni jahač je zauvek otišao, ali mi bar imamo našu bundevu. I ona se raduje što se otresla onog najamnika. Nestali rukopis Irvina Vašingtona. Nije čudo da su one bitange htele ovu bundevu. Znaš li koliko ovo vredi? Ne, ali možemo da pokušamo sa online aukcijom. Šalim se. Znam da je neprocenjiv. I treba da se vrati u svoju vitrinu. Ne brinite, vratit ću ga na mesto. A ova dvojica će gde im je mesto, u zatvor. Neću s njim da delim ćeliju. Hvala vam što ste ga našli. Ponekad je i profesionalcu potrebna pomoć. Lep kostim, dete. Evo ti pepermint. Srećna noć, veštica. A duhovi ne jedu bombone. Nešto zaslužujete, Natanijele. Bez vaše pomoći ne bismo uspeli. Naprotiv, vi ste bili junaci. Naročito ti, momče, možda ličiš na starog Ičaboda, ali sigurno niste u rodu jer si ti veoma hrabar. Kate, ja jesam potomak Ičaboda Crane-a. Na neki način po ovoj liniji. Znala sam. Zašto mi nisi ranije rekao? Jer do sad to nije bila stvar za pohvalu, ali ja sam večeras pokazao kakvi su Crane-ovi zaista. Šta je bilo tak, jer ti nećeš u ukletu kuću? Mislim da se sinoć nagledao čudovišta gospođo Vervort. Vas dvoje ste se divno pokazali. Ali mi je zato bundeva očajna. Nikad nećete pobediti na takmičenju za najstrašniju bundevu. Misliš? Ja se ne slažem. Kako si to izveo, Nik? Žao mi je, to je profesionalna tajna. Tako je, Nik. Tekst prevela Svetlana Mitrović. Tekst čitali Tamara Pavlović, Dušica Sinobar, Nikola Bulatović, Marko Živić. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio